Miloš Zarić je naš atletičar paraolimpijac koji je po mnogo čemu specifičan. Jedini je koji je učestvovao i na letnjim i na zimskim paraolimpijskim igrama. Baca koplje, kuglu i vozi skije, a odnedavno je Zarić počeo da se bavi i trenerskim poslom. Želi da iza sebe ostavi šampione kakav je i on bio. Nesebično pomaže drugima kada god može i za njega se slobodno može reći da mu je 24 časa dnevno premalo da završi sve što želi. Miloš je osvojio svetsko i dva evropska zlata u bacanju koplja. Ima još po dve srebrne medalje sa tih takmičenja i još dve bronze sa kontinentalnih prvenstva. Miloš je i rekorder Evrope. Ukupno 9 medalja. A želja mu je da osvoji paraolimpijsku, jedinu koja mu nedostaje u bogatoj riznici. Naš šampion je i osnivač atletskog kluba Pora u Užicu. Život Miloša Zarića, njegov stav i energija mnogima mogu da posluže kao veliki podstrek, bez obzira na stanje u kojem se nalaze. Miloše, evo nas na mestu gde si ti doživeo nesreću te 2007. godine. Da. Jedna oštra krivina iz pravca odakle? Jelove gore. Pravca Jelove gore. Pravca Jelove gore prema Užicu. Jedna krivina u levo. Tako je. I posle te duge krivine, tada nije bilo ove zaštitne ograde, upravo na ovom mestu automobil je sletao u provaliju. Pa da, ja sam bio suvozač, vozili smo moje mame auto, ja i drug. On je vozio, tako da bio je neiskusan vozač, kiša, magla je bila 4. novembar. Tako da, 33 u policijskom zapisniku na sat, nismo više ni išli, nismo bili pijani. Šta da ti kažem? Čovjek kažu kad je pijan, on se nakon mlitavi, kad se sudari ili udari, on dosta, u 90% slučaja mu se ništa ne desi, mislim. A ja sam odreagovao na neku možda glupu reakciju, stegao sam se mnogo i kako je cimlo, meni je kičma pukla. Isprevrtali smo se dole jedno 10-15 puta i zaustavili se dole od trajora su provali. Velika, velika, duboka provalija, zaista. Sreće je da si ostao živ, da kažem. Pa tako, da sam bio vezan, ne bi ostao živ i slomio bi vrat. Tako da nekad ima sreće, kažu, i kad se ne vežeš, bolje bude, ali to nikad ne znaš, razumeš. Tako da sve u svemu, bilo i prošlo kao da nije bilo. Nastavljamo dalje. Kada prođeš ovuda, jel te obuzme jezik? Mone. Ne. Ne. Pa posle tog, mislim, moja malo luda glava, ja sam posle tog udesa imao dva udesa koji sam ja bio vozač. Što kažu, mlade lude godine, imao sam jedno prevrtanje, jedno direkt udaranje u stup. Sreća, bio sam sam, jednom nas je bilo dosta u kolima, tako da od tad mnogo vodim računa u vožnji. Što kažu, nije mi nešto urezalo neki strah, ni za šta, čovječe. Ko da sam lud. Dobro, da vidimo sada mi dubinu ove provalije, da našim gledalcima pokušamo da u stvari predstavimo koliko je sve ovo te 2007. 4. novembra bilo opasno i koliko si povrh svega imao i dosta sreće. Pa imao sam, da. Imao sam dosta sreće. Kažu da imam dosta sreće u svemu, tako i u ovome. Ko će ga znati što kažu? I sada voziš ovaj kvad? Između ostalo. Pa da, to je moje neko ekstremno vozilo s čim idem svuda. Penjem se na nemoguće staze i stazice, tako da
Neki neće ni da se voze sa mnom, mogu ti reći. Što? Pa eto, šta da kažu, kažu da sam baš onako ekstremista. Ali dobro, žena sela ja jednom, sestra jednom i to je to. Ne, ja sam probao i mogu ti reći da si dobar vozač. Dobar vozač, pa trudim se što kažu. Tako da, da mi je to ono za uživanje moje, idem svuda sa ovim. Ručne komande. Ručne komande, tako je. Sve imam, muzika, uživam. Muzika? Muzika, evo, naravno. Sve radi. Dođeš u divljinu gdje ničega nema, gdje samo mečke žive, pustiš muziku, opustiš se. I putuješ. I putuješ, opustiš se, uputuješ. Ponese se malo pršute, malo slanine, ovo ono u prirodi, gdje niko nikad nije došao, ti si došao. Tako i kod mene, eto, ja volim to, volim prirodu, volim druženje, volim. Ima nas više drugara pa se skupimo, oni imaju isto kvadove pa se vozimo. Tako da mi je to neki hobi i uživanje. Neko ide opet sa ribu, ja da vozim kvad. Svako ima nešto u čemu uživa. Tako je. Gospođa Vera Zarić, majka našeg Miloša Zarića, je sagovornica. Gospođa Vera, hajde na početku da vas pitam, jeste li vi srećna žena sa Milošem, naravno, i Oljom, vašom ćerkom? Pa jesam. Srećna. Do te sreće je bilo mnogo, pa i tuge i bola i bilo je svega što život nosi, ali opet sve se nekako prevazići. Da, bilo je. Bilo je i tuge i bola i borbe kroz život, ali opet je sve došlo svoje na svoje. Kada sećanje vratite na tu Miloševu nesreću, šta vam prvo pade na pamet? Prvo, kad bi mogla, nikad se u prošlost ne bi vratila, niti bi voljela da se sećam tih dana i toga njegovog udesa. Samo kažem, možda i to moralo tako da bude. Ne bi znala šta bi drugo rekla. Retko ko se, a ne možemo reći, pomiri sa sudbinom kao Miloš. Ta reč pomiri ili ta izraz sa sudbinom je možda i rogobatan i neprimeren kad je reč o našem šampionu. Ali nekako je Miloš iz svega toga svojom voljom izašao, evo, pokazuje tu i godine za nama, još jače. Pa ja bar mislim da se on nije pomirio, ali on je vedrog duha. Zrači pozitivnom energijom i to njega nosi. A da negde on u posvesti ima taj svoj trag iza sebe, ali tako je kako je i gruvamo, idemo napred i... Naravno. Mnogo godine Miloš sam krojio svoj put sportski. Trenirao sam u Borićima, tako. Imao je i nepravde neke sportske i životne umeđu vremenu. Ali opet sve se na kraju isplatilo. Kako komentarišete tu njegovu karakternu crtu? Taj Milošev sportski put nije bio ni malo lak. Kad je počeo da trenira, nije ni auto imao. On je peške odavde, sa kolicima silazio možda kilometar i pol dole da je trenirao. I sa treninga je se vraćao, snalazio se kako je on znao. Nekad ga je neko stavio u kola, nekad ga je neko izgurao s kolicima do kuće. Ali Miloš nije odustajao. Podrška smo tad u to vreme bili ja i sestra mu. Miloš, evo nas na mestu gdje su tvoji atletski počeci, ali na mestu gdje si ti rođen. Užice je grad na brdima. Tako je. I mi smo na jednom brdu. Najveći. Najveći. Da. Koji se zove? Pora. Pora. Kao atletski klub koji sam osnovao i uveo tolike ljude, tako se zove ovo brdo. Jer je ovdje moj prvi početak i moji dani kada sam trenirao sam i borio se ovdje,
Bukvalno je trening izgledao kao danas, sada što sam došao. Stolica je tu stajala uvijek postavljena. I sad su nailazili prolaznici i tako sam skupio svaki dan u koći. A ti si bacao uzbrdo? Tu sam bacao, da, uzbrdo sam. I svaki dan je izgledalo ovakav dan, znači dolazio sam i skupljao ko će da mi pomogne da treniram jedan dan, drugi dan, treći dan i tako danima i godinama. Dok nisam, što kažu, uspeo u svome cilju koji sam bio zacito sam sebi dosta. Kako si se ti snalazio ovde? Hajde malo da pokažemo i to. Na ovim pa ja, valovitim si, ili što se kažu, nepristupačnim. Malo pre si video moj terenac za velike ekstreme, a ja imam ovaj moj terenac što se vozi u njemu za ove manje ekstreme. Terenac? Ma tako je, znači nije mi problem ništa, niti da silazim, niti da se vozi, znači ide se po brdima, po kamenju. Ja polako pešaka ovdje moram. Ma, polako sve, ali se savlada, znači mora čovjek da nauči da kontroliše kolica i stvari, jer ti sad kolica danas znače kao noge. Ali dobro, eto vidite ovdje kao što sad ulazimo ovdje u jedan Teo Borića. Da kažem, prve bacačke dane, prve treninge sam radio tu, baš tu, pa sam prešao ovdje. Svemu čovjek treba bude uporan, istrajan. Ako ne bude, to je to. Ne može da se uspe ni uče. Ne. Ne može, ali opet kažem, toliko volje, toliko snage, želje. Treba ta volja i upornosti. I nikada ne odustajete? Pa to je najbitnije. Ako odustaneš, ništa nisi uradio. Sam... I posle toliko godina kad dođeš ovdje na Por, više ne treniraš u šum, u Borićima. Više nisi u tim nemogućim uslovima. Sada imate, pa rekao bih, optimalne uslove za rad. Imate odlične... Dobar dan. U odnosu na ono vreme kada se ti radio, ali kakav ti osjećaj sada ovdje na Boriću? Pa osjećaj. Ja sam ovdje svoje djetinjstvo proveo i odrastao, pre povrede. Tako da i dan danas kad dođe, meni je to isto. Ja sam tu naviko i odrastao, razumeš? A osjećaj ko osjećaj, ne znam šta bi ti rekao. Nije mi baš nešto sada, ja sad eto ovdje. Jer ovdje prolazim svaki dan, dolazim, razumeš? Nije to nešto što ja dođem jednom u 5 godina. Nego svaki dan sam tu. Bez obzira... Što ne treniraš više ovdje, tu si? Tu sam svaki dan. Dođem ovdje, sedim, pričamo, zezamo se. Nekad uzmemo, popijemo neki sok, neko pivo tu, neko trenira, neko ovo, neko ono. Kažem opet, nadam se da ćemo tu gore na sredini napraviti, u toj centrali, da to bude onako baš kako treba, taj jedan kao šank terasu. Gdje će u ovakvoj hladovini uživati svi i u ovakvom pogledu na grad. Miloš je imao veliku podršku i od njegovih drugova. Ide sve svojim tokom. Znači, Miloš ništa ne izostaje iza drugih. On je čak šta i mnogo uspešniji od drugih ljudi. Iako je tako kako jeste. Miloš, evo, nalazimo se u centru tog Užica. Seli smo da popijemo kafu i najviše je tvoj drug. Ko je u pitanju? Pa tu je jedan moj drug, kad družimo se ceo život, što bi rekli, od 5. i 6. razreda. Tako da, ceo život smo drugovi, sve najbolje jedan od drugom znamo. Podržavamo se, bodrimo jedan drugom, kad je najteža i najlošija situacija i kad je najbolja, uvijek smo zajedno. Riječ o... Stvarno jednom jako korektnom i uspješnom firmisanom sportisti, prije svega mom prijatelju, koji u zadnje vrijeme, s obzirom na njegove uspjehe, dalje gaji, znači, te neke simpatije prema ovom gradu, prema ljudima iz ovog mjesta, prema svim prijateljima, znači nije dozvolio da ga slava jednostavno uzdigne na taj neki nivo gdje ljudi zaboravljaju odakle su došli, pošli, ponikli itd. Ta celokupna podrška naša i od familije, naravno prijatelja, je, vjerujemo, imala jako na to da on sve to iznese
od povrede pa na ovamo, znači se otkupnu taj njegov problem sa gubitkom, znači hoda i mobilitetom. Mogu da kažem da je, osim toga što mi je jedan od najboljih drugova, u suštini jako velik i dobar čovjek. Mislim, malo je, ne volim da pričam o ljudima, o njihovom prisustvu, to mogu da potvrde svi, ali u principu sve što vam ja kažem znaju već odavde ljudi koji njega poznaju. A šta mu je najveća mana? Pa ima taj mana, ima. Luda glava, luda glava, luda glava. Jedna malo ovako, nekad usijana glava, nekad onako, ali kao i svi mi imali, svaki ima nekih svojih dobrih osobina, kao i onih loših. U principu, dobar je čovjek, ali nekad zna da pretera. Ali ume i da ne valja. Da, ume da pretera, ume da, kako da vam kažem, kao i svaki živ čovjek, zna da se zabavi, zna da izađe u grad, zna da nije loš. Da, zna da se dere na drugove, na nekad kad treba, na trenera. Na... Pa dobro, sve u svemu nije loše, kad se sabere, to je to. Postao si prvog sveta, svetski rekorder, postao si neko kome se priča, neko ko je simbol Užica i ne samo Užica, već šire okoline, pa i Srbije, rekli. Pa da, postao sam to, zato sam se trudio i borio i trudim se sad. Osnovao sam svoj klub 2014. godine, uveo dosta takmičara koji dan danas treniraju. Postao sam i trener, pored ovog svog, pored ove sportske karijere, tako da se ne žalim. Mnogo mi lepo ide i napredujem i ljudi dolaze, javljaju se. To je moj neki cilj veći u životu, pored ovih svih medalja, da što više napravim šampiona pored sebe. Da kažu sutra da sam ih ja izveo na taj put i da sam ja to uradio. Ti si za sada prvi i jedini naš paraolimpijac. Čini mi se olimpijac, hajde da budemo precizniji, koji učestvovao i na letnjim i na zimskim igrama, paraolimpijskim. Dakle, ti baviš se atletikom i to je tvoj zaštitni znak, to je tvoj sport, ali baviš se i nordijskim trčanjem, cross country. Kada je reč o zimskim paraolimpijskim sportima. Pa. I bio si Pjongčangu. Da. Sada, naravno da je logično da čovjek iz Užica ima veze s planinom. Tako je. Ali otkud sada i to? Pa moja prva želja je bila da se bavim skijanjem. U to vrijeme kada sam počeo atletikom, išao sam na Zlatibor, probao sam skija, vozim, bilo mi je super. Kao što znate, za skijanje je mnogo potrebno para. A u to vrijeme ih nije bilo. Mislim, nema ih ni sad u tom skijanju. Snega bar ima. Snega ima, da. I onda sam odlučio, rekao, bolje mi je kupim koplje od 6.000 i kuglu od 5.000 dinara i da bacam tamo. Bacam u livadu i to je to, ovako mi mnogo para trebalo. Tako da sam odlučio da pređem na atletiku, nije pređem na atletiku, nego sam se opredelio na atletiku, a vamo sam se rekreativno takmičio i skijao za svoju dušu. 2014. godine sam prvi put otišao na skijaški kamp na Staru planinu, gdje sam dobro savladao te skije i povremeno vozio. 2018. godine Paraolimpijski komitet odlučio da me pozove kao svog jednog predstavnika za paraolimpijske igre u Pjongčangu. Da idem, to me veoma iznenadilo, ali opet sam bio spreman da izvozim trku, nezavisno koje ću mjesto da osim. Koliko kilometara? Ja sam vozio sprint 1100 metara, ali sam vozio na svjetskom kupu 7,5 kilometara. Tako da nije nimalo naivno i lako. Prvi sam čovjek u Srbiji koji razvija parasport u skijanju. Znači, atletika je razvijena pre 30 godina, a ovo se razvija tek sad. Tako da sam zadovoljan svim što radim i imam energije, jurim, tražim, borim se i sa sponzorima i ovako da svi moji takmičari, ne moji, nego moje kolege koji treniraju tu u klubu, niko nije moj, ali da imaju sve uslove one što ja nisam imao.
Olivera Bajs ima dvostruku ulogu u životu Miloša Zarića. Prvu i najbitniju, Olja je rođena sestra našeg šampiona, a druga uloga je uloga trenera. Olja, šta je teže ili lakše biti, sestra ili trener? Pa sad, možda je teže biti sestra, jer sestra mora da podnese neke stvari koje su njega snašle i kroz život. A trener, trener sam od skoro, da kažemo, od pre dve godine. I što se tiče te strane i saradnje sa njim, to je stvarno jedna lepa saradnja. Znači, između nas postoji kompromis. I mi se lepo dogovaramo i sarađujemo. U suštini, on je već bio izgrađen sportista kada sam ja počela da radim sa njim. Tako da je već imao neki svoj kontinuitet treninga. Ja sam polako tu sa njim se uklopila. I u suštini, najbitnije je slaganje. Jer bez tog nekog zajedničkog jezika ne može ništa funkcioniše. Mi unapred sve imamo isplanirane njegove treninge u toku sedmice. U suštini obično ima po dva treninga dnevno, jedan u teretani i jedan ovdje na Bacačkom polju. Naravno, kod njih je malo više osoba sa invaliditetom potreban odmor, ali Miloš je neumoran. On se trudi skoro 7 dana da ima treninge, pa se tu malo ne slažemo jer svakom čovjeku je potreban odmor. Tako da, eto, to je to. Opet ti palac uopšte ne prelazi gore tu, te hvatiš. Halo, Lutreša. Hoću. Julija i Miloš Zarić, evo nas u porodičnom domu ovdje u Užicu kod našeg šampiona. Julija, vidimo da ta ljubav traje, ali koliko i kako ste se upoznali? Pa traje 3 godine. U braku smo skoro 2. Živimo 2,5 godine zajedno, tako da upoznali smo se na Kopaoniku na pripremama u hotelu gdje oni dolaze sa reprezentacijom. Ja sam radila gore, tako da smo se gore upoznali. Šta bi mi loše, tako da. Tako da, eto, upoznali smo se. I nastane ljubav, što se kaže, evo već 3. godina, nadamo se da će biti tako cijel život. Da će Bog da tako bude dalje. Ono što je zanimljivo, Julija, i ti si sportista. Jest. Završila si fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Jest, da, u Nišu. I imaš, dakle, puno razumevanja za to čime se imaš bavio. Pa jeste, ja sam bila sportista, ja sam džudista bila u reprezentaciji, tako da znam šta su pripreme, šta su takmičenja, koliko je to odricanje od svega, tako da se trudim da sve razumem. Miloš, kako to supruga sve prihvati? Da li zloupotrebljavaš možda tu njenu dobrotu, kažem, razumevanje? Protokol! Protokol se mora znati. Pa ne, šta da ti kažem. Mislim, sad sam dosta u većim obaveza pored sporta što se bavim. Sami znate, imam te atletski klub koji vodim i imam dosta ljudi koji treniram. Pored toga i skijanje, mnogo obaveza, mnogo. Tako da više nisam kući nego što jesam, ali dobro, uklapamo se i dogovaramo. Tako da funkcioniše. Julija, kako je živjeti sa šampionom?
Pa kako kad, nekad je teško, nekad je super, sve zavisi. Ja se trudim da razumem da... Umeli da bude nervozan, napet pred takmičenje? Pa i ne toliko. Uopšte nije što se toga tiče. Nervozan, nekako je to drugačije kod njega. Vidimo osmeh Miloševo lice da kao daknuo je posle ovog odgovora. Umeš li da budeš onako prga malo? Pa zavisi, mislim, ne sad nešto to, ali najviše što ona kaže kako kar, to ti je najčešće kad odem u grad, pa eto. Posle grada. Posle grada, pa me nema, ili tako to, ali dođem ja. Supruga je tolerantna, pušta te da ideš u grad. To kaže da su da pođi kući dođi, tako da, ali sve u svemu, bitno je da se mi ovako slažemo. To sve bude i prođe, to su neke životne pute. Jesi li razmišljao pre 5 godina da će se ovako lepo smiriti u suprugu? Kad kažemo smiriti, mislimo da svoj život lepo sprovodiš, da ne bude više momački život, da ne budu više samo drugari i prijatelji, nego da se posvetiš pre svega supruzi. Pa ja sam pre dosta godina, 2011-2012, uvijek pitao kad ćeš se ženiš, sve pitao, ja onako lupo sve posle 2016, posle li. Kad ono tako je bio. Nisam ništa sad ja određivo, ali tako se desilo. A ne znam šta bih rekao, sve u svemu, drago mi je što smo se našli ovako, super su i njeni roditelji, i sestra, svi su ono i prihvatili me i tako da mi je to isto mnogo bitno što funkcioniše to lepo između nas. Kao što su i tvoji prihvatili mene, tako. Tako je isto što je se... Pa jeste tako. Želimo vam na kraju da osvojite uskoro onu najsjajniju medalju. Dakle, sve ove medalje su lepe, sve je to divno. Da ta kruna vaše ljubavi stigne. Pa još malo da će Bog. I da Zarići kasnije nastave vašu sportsku da dobijemo novog šampiona. Da dobijete novog, jer prosto bi bilo nemoguće da od dvoje tako energičnih, uspješnih sportista... Pa nadamo, sad će biti sportisti. Mislim, svak svoj put ima, ne možemo da znamo, pa sad. Uživajte i čuvajte vašu ljubav. Hoćemo, hvala te. Tek. We're watching Milo Saric of Serbia here. All the throws coming at once are being put of the seated throw event. Oh, he's put a good amount into that, hasn't he? European record. And it's a thing of beauty, this victory celebration.